Imamo 2 dana, 18 sati. Ako ovaj video skupi 10.000 lajkova, kupit ću ovaj skin za boa. Znači, brzo izgrbite sa lajkom zato što imam 165 gemova i lagano ga mogu kupiti. Pozdrav štitri moji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još Brawl Starsa. Znači, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde, pošto u 5 sekundi ste, znači doslovno dosta vas je uspjelo to napraviti, tako da ću sad malo napraviti još veći izazov, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i sve notifikacije. Znači, pripremite se jer sad krećemo, znači sa odbrojavanjem. 3, 2... 1, gotovo, ko je uspio nek napiši hashtag jesam, hashtag Marko Krcis i nekom od vas ću ostaviti srce. A štitri moji, sad nećemo puno duljit, zapratite meni na Instagramu jer tamo objavljujem kad izbacim video i svašta nešto, gdje sam, šta sam. Štitri moji, evo nas u samom Brawl Starsu, znači danas, kao što možete vidjeti, kad se je došlo na 19.000 trofeja, a još Mr. Pija nisam digao na 500, ali uglavnom pokazat ću vam jednu brutalnu stvar, a to je da sam toliko imao želju i baš mi se igralo i toliko je bilo jednostavno maksati Sprouta na 807 trofeja sam ga digao. Bio sam na 817, ali nažalost izgubio sam i sve te trofeje sam dignuo sa random igračima. Nešto sam igrao sa Tinexom, ali većinom je sa random igračima, znači jako teško je bilo dizati, točnije. Nekima je teško dizati sa randomima, meni nije, meni je to tako, ono, easy. Carryam ih lagano, nema zezancije. Trenutno smo četvrti, lavik nam je prvi. Danas štitri moji, kao što znate, svaki puta kad se na svaki 1000 trofeja otvara nešto u Brawl Starsu, tako da će se za 19.000 trofeja počastiti sa jednom brutalnom stvarčicom. A to je štitri moji da u shopu nam se nalazi gadget za Sandy, tako da ću kupiti taj gadget za Sandy, ali prije da što kupim gadget za Sandy, štitri moji. Imamo 2 dana, 18 sati, ako ovaj video skupi 10.000 lajkova, kupit ću ovaj skin za boa, znači brzo izgrbite sa lajkom zato što imam 165 gemova i lagano ga mogu kupiti, inače ovo je najbrutalniji skin u Brawl Starsu, tako da brzo izgrbite sa lajkom, ja vjerujem da ćete lajkat. A sad idemo kupiti ovaj skin, znači, to će nije skin, nego gadget, tako da ćemo igrati sa Sandy i evo ga, inače ko ne zna šta radi ovaj gadget. Znači, nakon 2 sekunde što prođe, kad Sandy stoji, automatski bude full HP. Vidit ćete to u samom gameu. Sada ćemo invitat nekog iz klana. Zašto? Zato što KC voli da igra s nekim iz klana. Da ne bude KC, pa ti ne igraš sa nikime. E, ovog puta ćemo igrati. Igrat ćemo sa Matijom. Taj ovo Dante, ja se pogubio. Znači, 3 moramo baci. Inači, štitri moji, ovo je stara mapa. Ko si sjeća kad je KC prije to snimao? Ajoj. Dobro. Dobro. Okie dokie. Ne, mislim da sam zezno. Mislim da sam zezno, da, da. Matija, znači drž se, drž se i cike, idi cike. Ma drž se samo legendo, Matija, znači drž se. A šta radi, ne, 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 umri, 3 sekunde, 3 sekunde. Drž, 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 to, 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 ja sam tu. Tu sam. Dobro. Dobro, a on će sad prima damage tu, a ja ću se držat. Dobro. Idemo tu, tu ćemo se sakriti, on će sad doći. Dobre, dobri smo. Uspjeli smo se izvući, realno. Ovo je bilo brutalno. Ja ne bi se usudio baš ulaziti u ove gučeve. Idemo gore, dođi Matija. Znači, legenda moja, dođi B. Znači, to je to. Matija nam igra B. Znači, moramo ovo pobijediti. Znači, nema, uuu. Uuu, koliko ovi djela je damage-a. E, sad ćemo probati gadget. E, sad ćemo ga isprobati. Gledajte ovo. Bam, full HP, znači ovo je gadget najjači, ja od najjačih u Brawl Starsu. Ne vidim, imamo kutu free, ne uzmaj Matija, uzmaj. Uzmaj. Inače, nekada ću vas invitat isto i sa kluba, tako da nemojte brinuti vi koji gledate sa klubom. Inače, klub se zove Šniteri, da pamtite to. Nemojte me 500 puta pitati jer ne odgovaram više na to toliko, tako da sad znate. Znači, ko gleda Brawl Stars? Opa. Ne, dobro. Okej, tu isto Sandy. Okej, au, što su ovi jaki. Au, ovi su jaki štitri moji. Jao, što su ovi jaki. Au, Matija, neš uspjet, legendo. Uspori, uspori, treba si usporit da što više vremena uzmeš. To, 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 možeš ju. Možda? Ne, ali nema veze, drugi smo. Drugi smo, nećemo se žalit. Plus 7 trofejića. Lagana priča. Matija, idemo dalje. Ti si ready. Nemoj.
to mi najgore. Kad stisnete, a ja bi njemu sad doću tamo. Aha, mijenja brolera. Oprosti, ja neću vikat. Tamo puce, Matija. To bravo legendo. Na, e, sad ćemo ovo gore. E, pa ti ste miševi maleni. Ti si dečko, to će. E, sad ću umrijem. Ček, sad ću ja uzeti, nemoj brinu. Eto, posle njega smo izdominirali. Sad ćemo pucat po ovima. Dobro. Okej, okay. Matija. Ne, staću ja ispred tebe, Matija, ne brini. Kako ga? Jao, kako te pogodilo, Matija. Dobro, imamo. Ne, nisam trebao pokupit, treba se sačuvat za njega, ali ovoga ćemo ubiti. Uzet ćemo i ovo. Wow, sad sam baš ja, sad sam realno ja. Kad on dođe, bacamo ovdje. Ovdje bacamo, ona će, evo, ispucala je sve. Ona je sama. Dobro, ona je sama. Da vidimo gadget. To. Čekaj. Dobro, primaju damage-a. Dobro. Gadget. Dobre. Ne, Matija, moraš ovo dobit. Znači, nemoj, ne. Nemoj pogreš. E, sad će ga s gadgetom. Ne, popucaj. Nema ves, opet smo drugi. Sad ćemo promijeniti brolere, štitri moji. A sad ćemo njim pokazati šta je Riko, štitri moji. Znači, ja sam najjači Riko. Znači, nemamo malo sreće, ali nema to veze, Ja ću njemu, daj, motaj ovdje. Uzimamo i ovu kutiju. Ma sve to naše. Sad ćemo cijelu mapu zauzeti. Sad švit. Kad se sve uzima. Vidi ovu budalu. Aaaa, ne, dobro, pa sam dobio. Okej, ovaj je dobio po tintari. Čekaj. Ju. Dobre, nisam uspio. Nisam uspio i dalje. E, sada ćemo uspjeti, sad ću se ja tu prišugat. Okej, oni će tu prolazit. E, sad ćeš ti dobit po tambori, ovi dvojica. Čekamo da ovaj tu nešto napravi. Jao, šta je napravio? Jao, ostali smo jedan na jedan u timu, znači. Di ste djetki, došli su, Matija i KC. Vidi. Ne, pazi, Matija, da ja prođem prvi. Dobro. Ne, bježim na drugu stranu. Bravo, Matija, bravo. Bravo, dolazi, ne mene, to, moja, to, Tameriju je izda, znači na mah, šniteri moji, ali sada će KC da se prebacimo na neki drugi mod, bi mogli drugo odigrati, ali ne znam šta KC, aj pišite mi šta da igram, to će je probajte pogoditi šta ćemo igrati. Ja se kladim da niste uopće pogodili koji sam mod izabrao, znači pišite mi dolje u komentaru, ja ne vjerujem. Ajde, međed jedni dođe vamo, sad ću vas sve tu spucat. Dobro, samo da ja tebi pokažu ko je baja. Ček, sad ću ja te pokažu. Ha! Ja sam njoj dodao, ona je napravila autogol, nisam zabio. Ja sto, vidi šta rade. Jeste vi normalni? Jesi ti normalan, legendo? Pa di ćeš zabit nama? Di ćeš nama zabit kad se igraš Shelly koju ne voli igrat? Realno štiteri moj, ja ne volim Shelly. Pođer, recite mi ko isto ne voli Shelly. Znači, meni je to tak, ne znam. Mislim, je zabavna zato što ima taj damage ogroman. Ali ovo će biti prezanimljivo. Dobro. Okej, dobro. Ode kad će lagano gore. Dobre. Ja sam tu. Ti nisi tu. Jao, skoro da sam imao ultu, bilo bi GG za njih. To će GG za nas. Ha! De, dečki? Mafiozo! Ma čekaj, opušteno, nemoj brinut.
Ma Matija zavija. Ja ne vjerujem koliko smo dobri. Ma mi nismo nijedno izgubili realno. Nijedno, jedno bili smo ono drugi. Jedna je bila, šta hoćemo? I mafioze nećemo te kerijat, jaj Matija. Beži od mene. Sad po Matiji se zahvalit za game. Hvala Matija za... Čekaj, ne mogu tako biti, ma. Evo, zahvalili smo mu se za game. Sad ću nešto pisat, čekamo. Tik, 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 tik. Haj još da pisat, pirš. Pisali ti. Evo, ništa kažem. Dobro, ništa. Uglavnom, štitili moji, to je bilo to od samog videa. Nemojte zabraviti zaštitat like ako želite da kupim Horse Boa. I naravno, nemojte zabraviti zaštitat subscribe. Mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav.